Dobro jutro, dragi đaci. Ja sam učiteljica Dušica Cvijanović i družit ću se sa vama na času Sveta oko nas. Za današnji čas pripremite svesku, olovku i gumicu. Nadam se da ste se pripremili za rad. Sigurna sam da ste čuli mnoge poslovice, a možda ste čuli i ovo. Pa sada saslušajte. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Hajde razmislite šta nam ova rečenica poručuje. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Bravo! Da kada govorimo lepe reči, kada se lepo ponašamo, i gvozdena vrata možemo da otvorimo. To znači da možemo da dobijemo ono što želimo, da ostvarimo ono što želimo. Hajde sada, na današnjem času ćemo raditi pravila ponašanja pojedinaca i grupe. Otvorite svoje sveske na prvu slobodnu stranu, da zapišete naslov. Pravila ponašanja pojedinaca i grupe. Nadam se da ste zapisali naslov. Hajde sada saslušajte sljedeću pesmu. Udobno se smestite i razmišljajte o čemu nam govori ova pesma. Kako se ponašamo u školi? Poštuj školu kao kuću drugu. Budi vredan i primi na znanje. I u školi i u njenom krugu. Neguje se lepo vaspitanje. Učenici treba dobri da su. Na odmoru kao i na času. Jer da uspe nikome se ne da, kada nema pravila ni reda. Zašto je škola naša druga kuća? Hajde razmislite. Tako je, zato što veći deo dana boravimo u školi sa učiteljicom, učiteljem i svojim drugarima. A kako se neguje lepo vaspitanje? Tako je, tako što se lepo ponašamo, učtivo, svakome se lepim rečima obraćamo. Kako treba da se ponašamo na času? Tako je, treba da poštujemo pravila u učionici i da ih se pridržavamo. Kako znaš kada počinje čas, a kada se završava? Tako je, školsko zvono nam govori kada treba da počne čas i kada se on završava. A kako znamo šta je u školi dozvoljeno? Bravo, tako što imamo neka pravila kojih moramo da se pridržavamo. Da li u vašoj školi postoje neka pravila? Tako je, naravno da postoji, a ja sam sigurna da ih se vi i pridržavate. A na primjer, koje su to pravila? Tako je, da poštujemo zaposlene, da im se lepo obraćamo, da čuvamo školsku imovinu, da se lepo ophodimo prema drugarima, da se ne tučemo, da pomažemo jedni drugima i mnoga druga. A zašto bi trebalo da ih poštujete? Razmislite i o tome. Tako je, kako bi sačuvali sebe, kako bi sačuvali druge oko nas, kako bismo čuvali školu. Zato treba i da ih poštujemo.
Zato što mi u školi dosta vremena i provodimo. Hajde sada da pogledate sljedeće slike i da mi kažete kako se ponašaju đaci na ovim prikazanim slikama. Pogledajte devojčicu koja je podigla ruku, pogledajte kako se ona ponaša. Kako ona sedi? Tako je, ona ispravno sedi, leđa su joj prava, podigla je ruku, želi nešto da pita. Kako njene knjige stoje na stolu? Tako je, lepo, uredno složene. Ova devojčica, kako se ona ponaša u školi? Da li se ona lepo ponaša, ispravno ili neispravno? Tako je, ona se ispravno ponaša. Pogledajte sljedeću sliku. I šta ovi dečaci rade? Jedan se penje uz stepenice, a drugi trči niz stepenice. Pa kako se ponaša ovaj dečak koji trči niz stepenice? Ispravno ili neispravno? Tako je, neispravno. Zašto? Jer ne smemo da trčimo niz stepenice niti uz stepenice, kako se ne bismo povredili, a možemo isto tako da povredimo i druge. Nego treba da hodamo lagano u stepenice kao što radi ovaj drugi dečak. Pogledajte sada sljedeću sliku i vidimo kako se završio čas. Jedan dečak istrčava iz učionice, a dečak i devojčica lagano hodaju. Pa kako se ponaša ovaj dečak koji istrčava iz učionice? Da li tako treba da se ponaša? Da li treba kada izađemo sa časa da odmah istrčimo? Ili polako da izađemo, kako ne bismo gurnuli nekoga i kako se neko ne bi povredio? Da li se onda ovaj dečak ispravno ponaša? Tako je, ponaša se neispravno. A dečak i devojčica koji lagano hodaju iz učionice, tako je, oni se ponašaju pravilno. Pogledajte sada devojčicu koja sedi na stolici za svojom klupom i svoje knjige ima na podu, neke su na klupi, ranac je ispod klupe, užina, evo jabuka je na podu. Pa kako se ova devojčica ponaša? Da li tako treba da se ponašamo u školi ili ne? Tako je, ona se neispravno ponaša. Prvo, ne treba da knjige budu tako razbacane po stolu, nego treba da budu uredno složene. Ne treba užina da se nalazi na podu, nego na stolu ili u rancu. Pribor ne treba da bude na podu, nego u pernicama. A pogledajte kako ona sedi. Da li ona ispravno sedi kao pravi đak? Tako je, naravno da ne. Stavila je ruku na naslon od stolice, iskrivljeno sedi. A pogledajte pored dečaka i devojčicu kako sede u klupi. Gde su njima knjige? Tako je, na klupi. Kako stoje? Tako je, uredno. Gde je ovaj dečak stavio jabuku? Da li mu se nalazi na podu, kao kod ove prethodne devojčice, ili je na stolu? Tako je, na stolu. Kako oni sede? Da li im je ruka na naslonu klupe ili stolice? Da li krivo sede ili uspravno? Da li oni pravilno sede? Tako je, pravilno, zato što leđa drže pravo, ruke su na klupi, nešto zapisuju. Znači da na ovoj slici se dečak i devojčica pravilno ponašaju. Pravila ponašanja pojedinaca. Evo šta nam kaže. Ne ljuljaj se na stolici. Ne penji se na stolicu ili klupu.
Nadam se da vi ove stvari ne radite. Hajde zapišite sada u svoje sveske. Ne ljuljaj se na stolici. Ne penji se na stolicu ili klupu. Pravila ponašanja pojedinaca i pogledajte koje su to sledeće. Ne gađaj drugi školskim priborom. Ne bacaj otpatke na pod. Nadam se da vi svoje drugare ne ometate i da ih ne gađate školskim priborom, jer znamo zašto služi školski pribor. I kaže ne bacaj otpatke na pod. Ne treba da bacamo otpatke na pod da bismo štitili nas i naše drugare i našu životnu sredinu i prostor u kome boravimo. Zapišite, ne gađaj drugi školskim priborom, ne bacaj otpatke na pod. Sledeća pravila, ne prepisuj. Ja sam sigurna da vi ne prepisujete na času, nego da sami rešavate zadatke. I kaže, ne rugaj, ne guraj druge. Da li treba da guramo drugare? Ili ne? Kako treba da se ponaša? Tako je. Treba lepo da se ponašamo, da idemo pored njih, da razgovaramo, a ne da se guramo. Zapišite to u svoje sveske. Ne prepisuj. Ne guraj druge. Sledeća pravila ponašanja jesu: ne smetaj drugima dok rade. Nadam se da vi poštujete svoje drugare dok rade na času i da im ne smetate. Razmišljaj i aktivno učestvuj u radu na času. Dok učitelj ili učiteljica nešto objašnjavaju, možda neki drug ili drugarica priča, treba da razmišljate o onome o čemu se govori, a ne da gledate kroz prozor ili neke druge stvari, da radite koje nisu vezane za rad na času. Hajde sada da zapišete i ovo. Ne smetaj drugima dok rade. Razmišljaj i aktivno učestvuj u radu na času. Sada kada smo vidjeli kako treba da se ponašamo kao pojedinci, hajde sada da vidimo kako se to ponašamo i kada smo u grupi. Pravila ponašanja grupe. Poslušajte još neke od stihova pesme. I drugarstvo važno je takođe. To zna svako ko u školu pođe. Sve je lakše kada je drug pri ruci. Prebrode se i teški trenuci. Svi neka se na svoj način trude, da u školi prijatno nam bude. Da bismo se ponosili njom, škola nam je kao drugi dom. Nadam se da sarađujete sa svojim drugarima i da znate koliko je važno to što smo u školi zajedno i što imamo drugare pri ruci. Jer znamo i da svaku poteškoću prebrodimo zajedno. I moramo i mi kao pojedinci
i u grupi zajedno da brinemo o školi, jer stvarno provodimo veći deo dana u školi. Evo jedna grupa đaka je izašla u školsko dvorište. I pogledajte kako se oni ponašaju. Neki se igraju, neki šetaju, neki užinaju. Pogledajte ovog dečaka koji šeta sa svojim drugom koji je polomio nogu. Kako se taj dečak ponaša? Da li je to lepo ponašanje, da li se on ispravno ponaša ili neispravno? Tako je, lepo se ponaša tako što pomaže svom drugu da se malo prošeta, iako nije u mogućnosti. A pogledajte sad ovog dečaka ovde. Šta on radi? On je napao drugog drugara. A mi znamo da ne treba da bude nasilja među drugarima. I zato kažemo bez nasilja među drugarima. A pogledajte šta radi ovaj dečak u narandžastoj majici. On pokušava da pomogne drugu i da ga odbrani od druga koji ga je napao. Hajde zapišite u svoje sveske bez nasilja među drugovima. Pogledajte sada ovu devojčicu. Šta ona to radi? Tako je, ruga se drugarima. Da li je to lepo ponašanje? Da li treba tako da se ponaša? Bravo, naravno da ne treba. Što znači bez ruganja drugovima. Zapišite i ovu rečenicu. Hajde sada da pogledamo kako mi to sređujemo prostor u kom boravimo. Ja se nadam da vi zaista ste sređivali svoje učionice sa svojim drugarima, jer znamo koliko je važna higijena prostora u kom boravimo. Pogledajte sada ova dva dečaka. Šta oni to rade? Tako je, oni se gađaju papirima po učionici. Da li je to dobro? Da li treba tako da se ponaša? Naravno da ne treba. Ne treba da se gađamo papirima po učionici, nego svaki papir treba da ubacimo u kantu za otpatke. A pogledajte šta druga deca rade. Svako od njih sređuje učionicu. Jedan dečak otvara prozor, provetrava učionicu. Učiteljica briše tablu, jedna devojčica sređuje otpatke koji su pobacani oko kante. Jedan dečak vraća kasetofon u orman, drugi sređuje stolicu, devojčica isto tako sređuje papire, olovke, dve devojčice hrane ribice, dečak zaliva cveće i svi se zajedno kao grupa koja boravi u toj učionici brine o higijeni prostora. Nadam se da ste i vi to radili. Kako se ponašamo na času kao grupa? Šta učiteljica radi? Tako je, učiteljica objašnjava. Šta dečak iz prve klupe radi? Tako je, nešto razmišlja. A dečak iz poslednje koji je podigao ruku i sačeka da ga učiteljica prozove? Tako je, on nešto želi da pita, da li on se lepo ponaša i da li on ispravno postupio tako što je podigao ruku. Tako je, naravno da jeste. Nije prekidao učiteljicu, nego je podigao ruku da bi dobio reč. A devojčica do njega, šta ona radi? Evo ima svesku, olovku u ruci, tako je, ona nešto piše.
Hajde da pogledamo i sljedeću sliku. Jedna devojčica priča. Šta rade drugi drugarica? Pogledajte kako su se okrenuli ka njoj. Drugi drugarica sa desne strane, u prvoj i posljednjoj klupi. Tako je, oni je slušaju. Da li je to pravilno ponašanje? Tako je, naravno da jeste. Dok neko priča, oni koji sede, oni ga i slušaju. A šta učiteljica radi za to vreme? Da li ona priča zajedno s devojčicom ili je dopustila da devojčica ispriča, a i učiteljica sluša? Tako je, učiteljica sluša. I da li je ovo ispravno ponašanje na času? Tako je. Sigurna sam da ste se i vi ovako ponašali na času. Evo ga jedan čas na kome se radi u grupama. I evo, jedna grupa, devojčica nešto pita, učiteljica objašnjava, svi jedni drugi međusobno pitaju kada treba nešto zajedno da rade, sarađuju u grupama, nešto zajedno prave. Pogledajte, u svakoj grupi neko od đaka po nešto radi i svi zajedno učestvuju u radu. Nadam se da i vi kada radite u grupama, da ste se ovako ponašali. Da slušate učiteljicu šta objašnjava, da u grupi ako neko nešto pita, pustite ga da pita, a vi saslušate, da zajedno pravite. Pogledajte sljedeću sliku. Isto tako, jedna grupa đaka nešto ispituje. Evo jedna devojčica, ona nešto čita. A druga, pogledajte, ima lupu i list u ruci. Pogledajte tu devojčicu, šta ona radi? Ona nešto posmatra, istražuje. I dečak koji nešto proverava kroz neki ogled. Svako ima neki svoj zadatak i svi međusobno sarađuju i rade. Hajde sada da uredimo jedan zadatak i da vidimo šta se krije iza ovog zadatka. Kaže ovako, neki šaljivdžija je želeo da se našali sa đacima, pa je dopisao neka pravila. Otkrij koja su to pravila i precrta ih crvenom bojom. Hajde da vidimo koja je to šaljivdžija pravila dopisao, a da ta pravila nisu kako treba napisana. I tako je, nisu kako treba napisana, mi ćemo da ih precrtamo crvenom bojom, jer mi dobro znamo kako treba da se ponaša. Smeće ne bacamo u kantu. Da li smeće ne bacamo u kantu? Tako je, to je neispravno. Mi smeće bacamo u kantu. Slušamo jedni drugi. Da li je to ispravno ili ne? Tako je, ispravno je, to nećemo precrtati, jer znamo da slušamo jedni drugi. Sedimo pravilno. Kako to sedimo u školi? Da li treba ruka da nam bude na naslonu stolice ili treba da nam leđe budu prava, da sedimo pravilno? Tako je, treba da sedimo pravilno i ovo jeste pravilo koje je tačno. Hodnikom trčimo. Da li trčimo hodnikom? Hoćemo ovo da ostavimo ovako ovu rečenicu ili ćemo da je precrtamo? Naravno da ćemo je precrtati, jer hodnikom ne trčimo, da se ne bismo povredili, ali da ne bismo povredili i drugi. Ne primamo nove drugare. I ovo ćemo da precrtamo. Naravno da ćemo da ugodimo novim drugarima, da im pomognemo, da se uklope u novu sredinu, da upoznaju ostale drugare, školu i da se lepo druže sa vama. Ne sarađujemo u grupi.
Prisetite se tamo časa na kom su deca radila u grupi, gde učiteljica nešto objašnjavala, đaci su nešto radili zajedno, neki su nešto i pitali. Da li su oni sarađivali u grupi i da li treba da sarađujemo ili da ne sarađujemo u grupi? Tako je, treba da sarađujemo, što znači da ćemo i ovu rečenicu da precrtamo. Od svih ovih rečenica tačne su bile da slušamo jedni druge i sedimo pravilno. Hajde da pogledamo šta se krije iza sledećeg zadatka i da pokušamo da rešimo. Oboj polja u kojima piše šta treba da radimo na času. Da slušam, igram se, razmišljam, okrećem se i ometam druge, podignem ruku ako želim nešto da kažem, gledam kroz prozor. Razmislite malo šta treba da radite na času. Pričali smo o tome. I koje ćemo to polje da obojimo? Tako je, da slušam na času, da razmišljam, podignem ruku ako želim nešto da kažem. Ne igram se na času i ne zanimam nekim drugim stvarima, ne okrećem se i ometam druge, zato što neki žele nešto i da čuju, da razmišljaju, budu aktivni na času i ne gledam kroz prozor. Dragi đaci, hvala vam na današnjem druženju. Ja vam želim prijatan i ugodan dan.